Dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu emisije Lovci na talente. Ja sam Jota Freestyle, lovac na talenti i danas sa svojim žirijem koji čine ljudi koji su najsvestraniji u svom poslu. Krastavac, član Filharmonije. On će biti sa moje leve strane u ovom serijalu, a sa desne strane imat ćemo MC Proju, čoveka koji pravi hitove. Čovek kome bi na hitovima pozavideo i popularni Pitbull, da ne kažem Eminem, da ne kažem 50 Cent. Znači stani sad, set, nek se vidi green screen, nek se vidi sve. Ja sam lovac na talente, ali ima još nekih drugih youtubera koji također žele da ulove talente, pa moram da ih pitam. Alo? Luđe ovdje, alo. Pogodi šta snimam, imam green screen iza sebe, pogodi šta snimam. Ne znam, nešto snimaš, brate. Ja sam lovac na talente, a pošto imaš ti klip i ja imam talenat, treba mi blagoslov tvoj. Izvolite. Ukrao mi ideju. Dao si mi blagoslov, čao! Ljudi moji, danas sa svojim stručnim timom, profesor dr. Krastavcem i MC Projom krećemo lov na talente. Vreme je da vidimo šta su ljudi to pripremili za nas i šta hoće da nam predstave. Prijatno, Projo. Hvala. Uval je brzo ovaj mali. Jera, kažu mi ono uspori, to je opasna brzina. Zaboga, Projo mali. Pusti je, čupo, pusti me dede. Molim vas, pa imate li vi manire, zaboga? Molim vas, Projo, telefon. Znate šta je problem? I šaraju se tako i onda pomisle da su oni neke zvezde. Molim vas, a pritom nameste neke smešne frizure. Ovako se ne bih ošišao, pa ovako ne bih ni do tuš kabine otišao, zaboga. Jel vi imate ogledalo kod kuće, na šta ličite to? Prosti mi čupav i pogledaj sebe. Molim vas, dečko je na stage-u. Znači ja sam taj, promenio sam ime zbog mog idola, bre, vidi ga kakav je, bre, majstor. Jaci, popularni Cvija, razumiješ? Ja sam Cvitko Stefanovski i, brate, znači danas ću da ti pevam od ove legende ovde, znači vidi legende, kako te volim. Izvini, dečko, to je pola ćirilica, pola latinica. Mislim, Projo, ti bi trebalo da znaš jer si istrtan cijelo. O tome vam pričam, oni misle da je to novi brend, oni samo se išaraju i to je to. Kaže se trend, brend je kad trend, zaboga, to su... Čupa, meša, čupa. Brate, ladno si naš, ja ovo nisam provalio do sada. I ljudi mi se smiju, ja rekao, ljudi, vreme je da nađemo zvezdu, da napravimo, znači da to bude top, kao moj kolega Raša Ropović, razumete, on uhvati kako se zove? Prezlama Branda. Prezlama banda, on uhvati bre mladog pevača, napravi zvezdu od njega i hopa, lansira ga u svet. Ovo treba, ovaj nam čovjek treba, ovaj lud bre, ovaj budala bre, ko ti bre. Osjeća se energija, osjeća se apsolutno energiju. Ko ti bre, ovo ti i on, zamisli duet, ti bre i Cvitko bre Stefanovski, kako se već bre. Malo je veći šmeker od Proja, ali nećemo. Da, morat ću ovo da mislim, nije mi on ni dovršio, razumiješ? Vidi, ali završit ću ja sad ovo kad prođem i dominiram ovaj talent, znaš kako pevam, druže. Pevam najjače, vidi, znači nećeš verovati. Inače pevam pesmu od Jacvija. Lutko, priđi mom se pareu, brzo, ispuni mi jednu želju, al daj. Molim vas, smanjite ga, ne možemo da ga slušamo. Molim, Cvetanovski, Vitko, Svitko, dečko, Vitko. To je bre bilo. Molim te, samo probaj malo više muzikalnosti. Te brat, ti si gluv ako ne čuješ ovaj talent, to je vokal, duže, znaš koliko se ve... Objasni, dečku. Nemojte tako, uplašili ste nas sve ovde. Su trojicu ste uplašili, dajte malo nežnosti, dajte vokalu, taj volumen, to. Molim vas popraviti. Malo samo muzikalnost, nemoj da tupiš previše. Dobro, jesi spreman, potrudit ću se malo više, ali ti si gluv, čisto znaš. Ti samo malo mu ga daj ko Slavoj. Nešto slično. Malo ga izvuci. Priđimo se pareu, ispuni mi jednu želju. Razumeš? Ajmo da čujemo malo to bolje. Svoje, mali, ide dobro, ajde. Lutko, priđi mom se pareu, brzo, ispuni mi jednu želju, a znaj da moja želja si ti. Bre, vidi na šta liči, bre, kako to, ovo ne može ništa da se napravi, ništa bre, ne može. Daćemo mu vetar u leđi, nema tu vetar u leđi, bre, ima da mora da zna da ne provuče. Ma šta, ma nema, ne može, neću da ga... Ti glasaj kako ti misliš, ja ću kako ja mislim, ti projeni glasaj. Ne završi. Osjeti dodir moje ljubavi, a? Naći sam, bato, a? Grmilica, top, neću li da pitam za glasove. Slušaj. Kaži Šeširđio, šta tebi nije jasno više, ajde reci. Ne sviđa mi se tvoj Šešir romantika. Mnogo bolje nego što je bilo prvi put kad si pevao, mnogo bolje, ali nemoj više. Ti znaš mnogo, da vidiš Šešir kakav ti. Znači koju legendu ja pevam, ti bre, slušaš sebe šta pričaš? Od mene imaš ne, ali super, ali nemoj više. Vidi tetku, brate, vidi kakva ti to važa. Bar zato je to važno, da. A šta ti znaš? Mali meni ovo kupljeno.
Prvo pevanje, top. Drugo još bolje. Idemo dalje. Da. Projice, znaš sve, ljubite, brati. Ovoj, ti, legenda, dobra frizura, najveći si, ljubite, brat, kakav si ti legendaran. Kaži sreće, šta ti imaš? Meni je ovo bilo fenomenalno, ja osjećam vašu energiju, osjećam koliko ste uspešni. Da, osjećam. Molim vas, ja vas nisam prekidao. Ovo je bilo fenomenalno, neću mnogo da dužim. Imate jedno veliko da od mene, svaka vam čast, fenomenalno. Dobro je, tako je legenda, bre, kako frizura ima, ti si kraj. Sa 2 da i jednim ne, nažalost, prolazite u sljedeći krug. Ajde da nisam, bre, bravo, bre, ljubim vas, brat, sve, vidimo se sljedeći put, ćao legende, ne, na ovu stranu, ćao legende. A ne, ipak je ovam, izvijem, ćao. Ovo je svetski performans, sad ste samo zakačajte me. Ja. Kako sam mene činio, ja nisam ni znao da mi u studiju imamo ovo. Ovo njemu krv u glavu spiju. Što nabio ovu masku na glavu? Nije valjda krenuo Nama utvara u Šta je to tamo? Si vidio, ja. Ali je bokal. Ne mogu sa čašom, jedino sa dve. Si vidio, ali je bokal. Ali je bokal. Jedna reč, ali Ima ritam, ima, dajemo ga. A znaš šta je dobro? Gornja laga je odlična. Ima ceo nastup na glavačke, drži bokal, ne prosipa se voda i ide. Opačke bokali ne prosipa se voda. Šta mislite da li stvarno stavi vodu unutra? Ali je bokal. A čemu visi? Planac, Gospodine Projo, sajla. Bokal. I, kako vam se sviđa? Vrhunski, ja ovo u životu nisam vidio. Ja sam lovac na talent, ja sam Žikolu Pokića poslao u NBA, znači ja sam ga prebio bre medved na basketu. Pokić, ali ja sam ga nanjušio, ovo ti je bre to bre, ovaj bre, da je košarkaš u NBA bi išao bre. Tebe poštujem najviše ovdje legendu jedna. Kako se zoveš? Si vidio, pa? Sam vidio sam malog, nego kako se mali zove? Ma si vidio, to moje ime. To mlađa populacija koristi. Zamisli, ideš na nastup i kažeš si vidio. Molim vas, Milošević, hoćete mi objasniti što znači ta reč? Jesi li video? Da li sam ja video? Si video skraćeno. Jesi li video? Da, to je genijalno. Si video. Vrhunski, evo ti bre ovaj moj sat, evo ti. Ne, si video je zaslužio, pa ne može ovakav bre. Razmećanje s tim parama. A zaslužio je dečko da... Jasno meni, gospodine Milošević, jer vi... Ma bre moro, ovo ti je bre buduća zvezda. Nama je to jasno, ali ne... Umočio kasiju u žuti jupo. Nije, ne, ovo je Trulex original. Molim vas, od mene da. Hvala ti legendu, hvala. Momak, mene si ostavio bez teksta. Šta da ti kažem drugo nego da? Gospodine Proja, vi ste ovdje najpoznatiji čovjek. Hvala, šta da kažem. Kolega Krasto. Nije kolega Krasto, nego gospodine Krastavac, ali da ne dužim sad. Fenomenalno, večera sam se po prvi put naježio, znači svaka čast. Prvo ste nas zbunili, pošto smo morali odavde da vas pratimo, ali ovo je bilo fenomenalno. Tako da od mene imate, što bi rekli, onako, ali svakako je da. Hvala vam gospodine Krastavac, bre, vi ste moj idol, zbog vas sam na ovo i krenuo jer se vi izgledate ko ludak, pa... Još jedan takmičar sa 3 da prolazi u sljedeći krug. Hvala vam za ovo, hvala, šta da kažem, vidimo se. Ljudi, kako je došao, tako otišao. Svaka čast. Dragi gledaoci, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ovo je bio stručni žiri koji su činili gospodin Krastavac, MC Proja i moja malenkost, lovac na talente, Jota Freestyle. Pre svega da se zahvalim što ste me pozvali ovako predivan show. Moram priznati, uživao sam večeras, uz naravno male incidente sa vaše desne strane, nećemo sad o tome. Uživao sam, zaista su bili fenomenalni takmičari, imam par favorita, možda čak i za veliko finale. Gospodine Projo, da li ćete se složiti? Takmičarima svaka čast. Ti, zapamti kad sam ti došao. Nek ide, bolje, verujte mi. Samo da odjavimo ovaj klip pa ćemo mi da se ispričamo kako treba. Dole u komentarima nam pišite šta biste želi da vidite, koga, u kojim ulogama i predloge imena, jer kao što ste mogli da provalite uvek ima neko promenjeno ime. To bi bilo to što se tiče ove emisije, ceo žiri se odjavljuje. Sljedeće epizode, budite dobri i napretni. Pozdrav!